Vreme je da vas podsjetimo na najvažnije vesti. Završava se prvi krug prijavljivanja radnika za odlazak iz NIS-a. Neće se povećavati PDV, niti će se plate smanjivati, kaže ministar Dinkić. Nastavlja se konstitutivna sednica Beogradske opštine Voždovac. Nove žrtve u Afganistanu, talibani pozivaju na bojkot izbora. Počeo Međunarodni festival Nišvil, Vojislavu Simiću nagrada za životno delo. Jelena Janković se plasirala u četvrtfinale turnira u Cincinnatiju. Vreme sunčano i toplo, ponegde mogući pljuskovi. U studiju 3 se nalazi gost jutarnjeg dnevnika, sa njim razgovara kolega Nebojša Kotlavić. Hvala Vladimire. Između Srbije i daleke Indonezije, u kojoj živi više od 230 miliona stanovnika, postoje tradicionalno dobri i prijateljski odnosi. Ekonomska razmena između dve zemlje se neprekidno povećava. Više od 50 mladih ljudi iz Indonezije završile studije u Srbiji, a Indonezija nudi stipendije u oblasti plesa i jezika. Taj program postoji već 5 godina i te jednogodišnje škole završilo je više od 20 studenata iz Srbije, od kojih su neki produžili školovanje i magistrirali u Indoneziji. Ova zemlja, koja 17. avgusta slavi svoj nacionalni praznik, nije priznala samoproklamovanu nezavisnost Kosova. Početkom 50. godina Jugoslavija sa Indonezijom i ostalim državama bila osnivač pokreta nesvrstanih. Samo su neki od razloga da gost dnevnika jutarnjeg programa bude njegova ekscelencija, ambasador Republike Indonezije u Srbiji, Muhammad Abdullah Dalimonte. Dobro jutro. Pagi. Terima kasih atas kesempatan wawancara ini. Hvala lepo za današnji susret. Indonezija stoji čvrsto na stanovištu da svaki potez na internacionalnoj sceni mora da ima podršku u međunarodnom pravu, a to nije slučaj s jednostranim proglašenjem kosovske samouprave i nezavisnosti. Bahwa segala keputusan adalah harus berdasarkan hukum internasional dalam hal ini dalam masalah Kosovo. Indonesia sebagai negara yang berdaulat sangat menghargai hukum internasional. Indonezija kao nezavisna zemlja ima i na osnovu je međunarodnog prava. Dan hampir semua tindakan-tindakan politik luar negeri Indonesia didasarkan kepada hukum internasional. I svake političke odluke i stav je na osnovu međunarodnog prava. Karena itu apa yang kami lakukan adalah menghargai hukum internasional. I zbog toga mi poštujemo međunarodno pravo. Yang dalam hal ini di mana Serbia diakui teritorial integritinya oleh UN. A u ovom kontekstu se tiče Kosova i odluke Ujedinjenih nacija. Dan demikian juga masalah Kosovo telah diakui di dalam resolusi Dewan Keamanan nomor 1244 sebagai bagian dari integral dari Serbia. I također što se tiče konkretno odluke u vezi Kosova, mora se poštovati odluke rezolucije 1244 Ujedinjenih nacija što se tiče integriteta Srbije kao republike. Kami memahami apa yang terjadi di Kosovo, oleh sebab itu Indonesia meminta agar kiranya masalah itu dapat diselesaikan secara damai antara Serbia dengan Kosovo. Mi shvatamo problematiku što se tiče Kosova i mi kao Indonezija smatramo da svaki problem mora da se reši na mirovni način između Srbije što se tiče Kosova. Jednom reču, vi poštujete integritet Republike Srbije. Dengan kata lain, Indonesia mengakui integritas Srbije. Ya tentu sejak semula begitu dan kami juga mendukung. Tako je. Od samog početka i mi podržavamo. Dan Indonesia juga mendukung langkah yang diambil oleh Serbia. Sve korake koje Srbija preduzela u svojstvu. Untuk meminta legal opinion dari International Court of Justice tentang masalah. I traženje mišljenja Međunarodnog suda pravde što se tiče Kosova. Dan itu marilah sama-sama kita lihat bagaimana nanti hasil dari International Court of Justice tersebut. I hajmo da mi svi zajedno pogledamo koje će biti i kako će biti odluka što se tiče od strane Međunarodnog suda pravde. Da govorimo malo sada o ekonomiji i trgovini. Rekli smo da se ta ekonomska razmena između dve zemlje uvek povećava. Posle krize koja je u Indoneziji bila od 1998. do 2000. godine, vaša vlada je napravila program. Vi ste kao ambasador posetili već brojne gradove u Srbiji i dogovorena je već nekakva saradnja, recimo kada je reč o energiji, o električnoj energiji, o transformatorima koji se proizvode u Srbiji.
dalam 2,5 tahun saya di Serbia. Za vreme 2,5 godine dok sam u Srbiji. Saya melihat bahwa potensi ekonomi Serbia dan ekonomi Indonesia merupakan dua potensi yang bisa saling dihubungkan dan saling berhubungan dalam suatu ekonomi Video yang besar. Da postoji veliki potencijal za ekonomsku saradnju između Srbije i Indonezije i koji treba da se iskoristi. I sebagaimana juga saat ini kita tahu bahwa Indonesia mengimpor berapa i sam video Indonesia puno uvozi, Srbija puno uvozi iz Indonezije. Barang-barang teknik dan juga persenjataan dari Serbia. To su tehnologije i takođe iz Srbije se uvozi u Indoneziju iz vojne industrije, to su municije. Dan juga dari Indonesia, Serbia. Iz Indonezije. Mengimpor beberapa barang-barang yang secara umum juga didapatkan di negara lain. Najviše uvozi proizvodi koje se takođe postoje u drugim zemljama. Seperti tekstil, sepatu, obuće. Dan berapa ingredient bahan makanan. Nekoliko začina iz Indonezije. Tetapi sebetulnya Indonesia masih banyak yang bisa ditawarkan. Ali Indonesia ima još mnogo toga da ponudi. Sehingga ke depan kami yakin tako da u budućnosti bisa mengimpor lebih banyak ke da Serbia. Iz Indonezije može još mnogo toga uvesti u Srbiju. Dalam hal ini, kami sangat menganjurkan untuk pengusaha Serbia untuk datang ke Indonesia untuk melihat. Zato mi veoma želimo i imamo želju da srpski privrednici posete Indoneziju. Produksi-produksi apa yang dapat diimpor ke Serbia. I uvede sami koji su to proizvodi koje mogu da uvezu. Bulan Oktober nanti akan ada pameran besar perusahaan ekonomi Indonesia di Indonesia dan ini sangat merupakan kesempatan Oktober besar. U Oktoberu 2009. Godine predstoji jedan veliki, najveći sajam trgovinski u Jakarti. Merupakan kesempatan besar bagi pengusaha Serbia untuk mengetahui potensi ekonomi Indonesia. I ovo je velika prilika za srpske privrednike da posete i vide sami koji su potencijali koje Indonežani mogu da ponude. Već smo rekli da Indonezija ima više od 230 miliona stanovnika, imate 17.000 ostrva, u vašoj zemlji se govori 300 dijalekata, imate 5 religija i najveći praznik svake religije je ujedno i vaš nacionalni praznik. Kako ćete ove godine proslaviti svoj nacionalni praznik koji je 17. avgusta. Hari nasional bagaimana dirayakan tahun ini? I kami merayakan hari nasional tahun ini sebagaimana juga tahun-tahun yang lalu adalah untuk Nacionalni dan nezavisnosti Indonezije proslavljamo koji svake godine, a ove godine adalah untuk memperkuat tekad dan memperbaharui je u cilju da unapredimo i keinginan untuk mewujudkan janji-janji kemerdekaan Indonesia. I naša obećanja predaka što se tiče nezavisnosti Indonezije. Yaitu untuk mewujudkan perdamaian dunia. A to je da pomognemo u miru u svetu. Upravo možemo da pogledamo kako je bilo prošle godine kada ste obeležavali nacionalni praznik u Skupštini Beograda. Da li će to biti i ove godine u Skupštini Beograda? Rencananya begitu dan kami harapkan agar kiranya saudara dapat hadir dalam kesempatan tersebut. I mi isto takođe pozivamo vas i nadam se da ćete vi moći da prisutite našem prijemu. Recimo, za kraj ovog razgovora, da kada je diplomatski prijem i kada zvaničici jedne zemlje dođu na taj prijem, zapravo se vidi koliko su dobro razvijene diplomatski odnose, političke, kulturne i sve druge veze. Prošle godine na vašem prijemu bio je najviši državni vrh Republike Srbije. Da li to očekujete i ove godine? Ya, kami mengharapkan demikian juga. Mi se nadam da će biti tako isto. Terima kasih untuk wawancara ini. I još hvala se, još jedan put vas zahvaljujem za ovaj današnji susret. Sve čestitke povodom predstojećeg praznika vaše zemlje, koji će biti proslavljen 17. odnosno 19. avgusta. Gost jutarnjeg programa bio je njegova ekscelencija ambasador Indonezije u Srbiji, Mohamed Abdullah Dalimunte. Hvala što ste bili ovoga jutra sa nama, a mi nastavljamo vesti iz studija 11. Vladimire. Nebojša, hvala i tebi i gostu. Vremenska prognoza. Meteorolozi kažu biće promenljiva oblast.